Joj, glupa škola, ne bi še tamo išla. Ah, vidi ko to meni ide iz škole. Kako je bilo u školi? Dobila sam jedincu. Ma iz čega si dobila jedincu? Iz bosanskog. Slušaj me, Elina, moraš da učiš da budeš pametna. Ne da učim. Ali moraš. Ne. Šta da radim sa ovim djetetom? Samo na tabletu, ništa neće da uči. Dobila sam opet jedincu. A kako si opet dobila jedincu, draga Elina? Pa moraš učiti. Ma neću da učim, to je već dosadno. Moram sad provesti onaj plan što sam vidio na internetu. Hajde, Elina, dođi, sjedi ovdje. Šta je tata? Slušaj, Elina, moraš da učiš u školi. Neću. Joj, Bože dragi, ovako, Elina. Ja ću tebi kupiti jednu finu lutku ako uspiješ sve da prođeš u školu, može li? Može. Super, znači kupit ću ti ja najljepšu lutku što ima, samo uči, okej? Super. Nadam se da će ovo uspjeti. Tata, ja sam pala u školi, ja imam puno jedinca. Ma kako imaš puno jedinica? Pa smo se dogovorili da ću ti kupiti lutku ako sve prođeš. Ja nisam htjela da učim. Što nisi htjela da učiš? Da ti ne trošiš pare da mi ne moraš kupiti lutku. Aj, Bože dragi, ovog mog djeteta, ja ću tačno se upiti zbog nje.